Dobro jutro, Boro. Kao što si rekao, mi smo ispred javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Naš sagovornik biće direktor ovog javnog preduzeća Zoran Nikolić. Direktore, najpre, dobro jutro. Dobro jutro. Recite nam, ono što prvo moramo da vas pitamo na početku, s obzirom na ove vremenske uslove i malo obilnije padavine, doduše u Pirotu ne toliko, ali opet neki dan smo imali obilnu kišu, da li to remeti nešto sistem vodosnabdevanja i kvalitet vode? Ne, što se tiče vodosnabdevanja i kvaliteta vode, apsolutno nikakvih problema nije bilo. Bilo je problema malo sa ne toliko kanalizacijom, nego sa vodom koja je ušla u neke podrume. Naše ekipe su bile na raspolaganju svim onima koji su zvali u call centar. Imali smo negde 20 poziva i pomogli ljudima kojima je voda ušla u podrume. S obzirom na čitavu situaciju u Srbiji, mislim da smo prošli relativno dobro, bez nekih većih problema, ali evo, kažem, vaše pitanje je bilo oko vodosnabdevanja. Što se tiče vodosnabdevanja, apsolutno nikakvih problema nije bilo, niti ima naznake da će bilo šta da se dešava po tom pitanju. Sada da pomenemo, u toku su i aktuelni radovi oko asfaltiranja pojedinih ulica, ali ono što godinama radite u saradnji jeste da se pre toga gde je potrebno zameni vodovodna i kanalizaciona mreža. Kakva je tu dinamika radova? Pa, mi smo malo duže vremena možda radili ulicu Ruzmarina, negde oko 1300 metara će biti dužina vodovodne cevi koje smo mi tamo zamenili. Kažem zamenili, jer ćemo bukvalno do sutra tamo završiti sve radove. Paralelno, druga ekipa radi Berilovački put, negde opet oko 1000 metara je dužina vodovodne mreže, ne samo glavne, nego kada govorimo o rekonstrukciji, mi menjamo i sve priključne vodove, znači dok šahte korisnika. To su poprilično veliki poslovi, za koje se naravno da ćemo na vreme završiti. A treća ekipa naša je krenula da radi Vidovdansku i Sremsku, znači obeležavanje, sečenje asfalta, tako da ćemo od ponedeljka krenuti i te dve ulice da radimo. Tu nije kraj, naravno, krenuli smo da radimo kanalizaciju u selu Izvor. Paralelno sa izgradnjom kanalizacije menjat ćemo i vodovodnu mrežu i kao što vidite posla stvarno ima mnogo. Ali eto, pokušat ćemo, kažem, sada je građevinska sezona da maksimalno iskoristimo ovo vreme i da sve poslove koji su pred nama završimo. Za te investicije u ovoj godini koliko je sredstava izdvojeno? Svake godine, pa i ove 2019. godine, negde oko 50 miliona dinara izdvojio vodovod sopstvenih sredstava. Znači, sve ovo se finansira iz sredstava vodovoda. Ono što na neki način svi naši potrošači kada plate vodu, na neki način deo para koji nije neophodan za pokriće osnovnih troškova ide u investicije. Znači, veliki procenat investicije imamo i pokušavamo naravno da u svakom delu našeg grada, ali i u selima, vršimo zamenu mreže i da ljudi imaju stabilno vodosnabdevanje. Recite nam, i ranije smo pominjali crpnu stanicu Berilovac i aktivnosti vezane oko nje. Dokle se tu stiglo? 1. jul je neki rok za završetak kompletnog posla kada je crpna stanica Berilovac u pitanju. Dobar deo poslova je završen. Već za ponedeljak, 10. jun, će biti primopredaja nekih od objekata. Mislim, u ovom slučaju sekundarnih objekata, u pitanju je taložnik, u pitanju su još neki manji objekti, ali kažem, kompletan posao bi morao da bude završen do 1. jula, a to porazumeva, znači, nove rezervoare, već sam rekao taložnik, nove pumpe, tehnologiju za eliminisanje mutnoće koju smo imali povremeno. I na kraju još nismo podvukli potpuno crtu, sve će to koštati negde oko 1.700.000 evra. Ali očekujemo, kažem, sa ovom velikom investicijom da rešimo taj najveći, najbolniji problem koji smo do sada imali kada je vodosnabdevanje u pitanju. I još jedna, da kažemo, kapitalna investicija, to je prečistač voda o kome ste pričali, to je, da kažemo, i dugoročni poslovi su u pitanju, kako se tu kreće dinamika aktivnosti? Pa ja sam pomenuo jednu veliku investiciju od 1.700.000 evra kada je u pitanju vodosnabdevanje. Kontinuirano ulažemo po 50 miliona svake godine u sistem vodosnabdevanja u zamenu vodovodnih cevi, ali pre nama je još jedan, možda i najveći projekat i najveća investicija, pa mogu slobodno reći, u ovom delu Srbije. Znači, očekujemo da se napokon pokrene izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda vredna 10 miliona evra. Već smo dobili potvrdu iz Ministarstva građevine da će najverovatnije biti 95% donacije, a ono što, kažem, napokon se pokrenulo, počeli smo da dobijamo upute od potencijalnih izvođača, znači priprema se studija izvodljivosti, bit će raspisan tender za izvođača, ali oni svi žele pre toga da prikupe informacije o našem sistemu, tako da u ovom trenutku šaljemo uglavnom informacije za interesovanim firmama, to su najčešće konzorcijum ili mešovito srpsko-nemačke firme,
Posle toga će oni obići teren da bi videli gde će to biti postrojenje. Tako da evo, počelo je nešto da se dešava konkretno na terenu i očekujemo da to nešto konkretno i opipljivo bude tokom 2020. godine. Do tada studija izvodljivosti i izrada projektne dokumentacije. I direktor, evo da iskoristimo priliku dok razgovaramo sa vama i u ovo direktno uključenje da ispoštujemo i ljubitelje sporta i fudbala. Na čelu ste fudbalskog kluba Radnički, čestitamo na tituli i povratku u prvu ligu. Jedno samo pitanje, da li pobednički tim ostaje na okupu i da li razmišljate o pojačanjima za novu sezonu? Pa eto je za nama jedna sezona, nadam se, uspešna. I meni je bilo drago što sam na čelu kluba gde su svi pojedinci koji su u klubu dali svoj maksimum. Mi smo igrački možda bili nešto slabiji sada u proleće nego što je to bio jesen. Otišli nam možda 3-4 igrača koji su jako bila važna za nas, ali jednim velikim zalaganjem i jedna homogenost koja je vladala u ekipi donela je do toga da smo eto ubedljivo prvi. Meni je jako drago. Mi smo deo jedne velike sportske porodice u Pirotu i naravno ja želim da svi klubovi napreduju, da svi budemo, ako možemo, da budemo ili prvi ili da idemo u viši rang takmičenja. Na vaše pitanje konkretno, pa bit će vremena, mi najpre želimo, znači eto, u nedelju se igra utakmica, zadnja utakmica ovog prvenstva sa Sinđelićem, bit će predaja pehara od strane predsednika Fudbalskog saveza, pa je ovo prilika da pozovemo sve ljubitelje fudbala da dođu u nedelju na stadion, da zajedno proslavimo titulu. A na ovo pitanje, pa mi smo počeli o tome da razmišljamo i da radimo i pre nego što se sve ovo, evo kažem, pre nego što smo došli do kraja ovog prvenstva. Ima potencijalnih kandidata koji bi mogli da dođu u naš fudbalski klub, ali kažem, u ovom trenutku ne bih mogao ništa konkretno da vam kažem. Osnovno je sačuvati kostur tima koji je bio u ovoj, odnosno u ovoj sezoni i koji se čini mi se pokazao jako dobrim. I naravno za tu prvu ligu će nam biti potrebno i adekvatno pojačanje. Znači, radi se na tome, ali narednih dana ćemo i tekako o tome mnogo razgovarati. Hvala. Hvala i vam. Boro, eto, čuli smo ovoga jutra i ono što možemo da potvrdimo kako po pitanju funkcionisanja uopšte i u sportu i van njega, puno rada, timski duh i naravno onda ne izostaju ni rezultati. Studio.